Maja Berović, dakle, imali ste jedan komentar na Majin komentar koji je ponovno izazvao dosta reakcija. Možemo li to malo da približimo našim gledateljima i ne znam koliko su ljudi uopće uspjeli da shvate šta je ono što ste vi kritizirali? Pa ja jako alergična sam na dupe u vlakaštvo. Znači, da kažem nešto da bi bolje prošla. Ja to ne volim. Eto. Kada neko ženu ratnog zločinca nazove majkom, a dolazi iz Bosne, onda je to reč o jednoj ozbiljno proračunatoj i lošoj osobi, to sam rekla. To je nemoguće.